Ja sam Dušan Kaličanin, vi gledate kviz Štoperica na televiziji B92. Danas smo u Nišu i najradije bi da priripim uvod, ali šta ću kad volim da izvodim kjerepeke? Čeka nas i kazandžisko sokače bate, zato hajde da nađemo takmičare i pre svega prođemo pravila naše kviza. Svaki takmičar igra dve runde. Maksimalna suma koju svako može da osvoji je 15.000 dinara. Nudimo vam i tri vrste pomoći, a jedan netačan odgovor završava naše druženje. Nosimo i štopericu. Ona meri vreme za davanje vaših odgovora. Sve je spremno i počinje kviz. Hodamo. Hodamo ka muzici. Hodamo ka ljudima. Hodamo ka suncu. Muzika leči dušu i opušta i izveseli. Dobar dan, kako ste? Ljubimo vas mnogo. Hvala vam. Eto, kako su ljudi u Nišu. Zdravo. Ćao. Kako ste? Dobro smo. Šetate. Mi smo došli malo da čujemo muziku ovde. U Nišu je uvek veselo. Yes. Je tako? I dobro je što ima ta raznovrsnost. Od džeza do... Ćao, ćao. Mi došli malo da čujemo i ti stade. Evo još, i oni su prošli da čuju muziku. Šta vi slušate? U Nišu može sve se čuje. Od trubača i meraka do dobrog džeza i sve. Ima i klasika. A, ima i klasika. Šta vi radite inače? Šetat? Šetamo. Živimo u suncu. I u ljubavi vidim. Pa pravda. Pravo je vreme možda da učestvujete u jednom kvizu. Evo, da slušamo muzikicu da vi tamo razmislite, a? Pa kad smo se već ovako streli. Ja bi mogli. Kako su dame uvijek hrabrije. Da li momak daje podršku? Dajem. Daje. Daš prvo ti? Ajde. Kako se zovete? Jovana. Jovana, Andrija. Zdravo, Dušan. Andrija, drago mi je. Ovo je kviz Štoperica. Vi ste zvanično naš učesnik. Kao srce. Može biti samo jedan učesnik, ali evo, dame su hrabrije zvanično učesnik uz podršku svog divnog momka za ovu divnu muziku. Možemo da krenemo u prvu rundu. Možemo? Ajde. Koji zadatak za vas? Samo da smislim, da smislim. Vama možemo da damo zadatak da pitate ljude koji su viši od 1,70 m. Može? Dobro, viši od mene. Znači, to je to, a niži od njega. To nešto. Eto, imamo meru. Pa da krenemo uz ovu divnu muziku. S koreografijom. Kako je lepo s muzikom. Kako vam je? Kako se osjećate u prvom? Nije loše, da. Samo da... Da nađemo ljudi. Evo. Dobar dan, jel možemo nešto da vas pitamo? Treba nam neko ko je viši od 1,70 m. Koliko ste... Pa tu sam 1,70 m. Znači, odlično. Evo, da pomognete ovom divnom mladom paru, prestupno. Jel' tako? Slažete se? Imamo divnu muziku, sve nekako romantično. Da? I evo, oni će da vam postave jedno pitanje. Ko će ja čitam? Takmičarka zvanična. Šta? Šta brat od majke dođe njenom sinu? Brat od majke njenom sinu. Brat od majke... Ujak. Ujak ste rekli? Ujak. Ujak. Dobre. Jeste da to? Da ste našli robinske veze. E, vidite, ujak. Svi znamo ko nam je ujak, a kad da. Se ovako kaže brat da, od maje sinu, da. Malo bude teže. Ali nađo smo. Yes. Ujak. Tačan odgovor. Hvala vam mnogo. Idemo mi dalje. Dobro nam ide. Idemo dalje. Izvinite, možemo nešto da vas pitamo? Možemo. Jeste više od 1,70 m? Jesam. E, dobro. Evo, slušajte pitanje za vas da pomognete ovom divnom mladom paru. Kako? Kako drugačije zovemo kompjuter? Računar. Računar. Tako je. Hvala vam. Evo, u drugoj sekundi. Hvala vam mnogo. Evo. Izvini, možemo jedno pitanje da nam pomognete? Jako je, ništa. Idemo mi dalje i evo, gospodine, smemo da vas uznemi? Ne smemo, dobro. Evo da vidimo, gospodine, možemo vas pitamo jedno pitanje? Treba nam neko ko je više od 1,70 m, vi ste više od 1,70 m, da pomognete ovu divnu mladu paru iz Niša. I evo, imaju jedno pitanje za vas. Mislim da je jako teško, a evo, slušajte. Kako se zove žuti deo jajeta? Žumarac.
Eto ga! Teško pitanje i odgovor je brzo stigao, nismo reaktivirali što bi se. Hvala vam mnogo. Pomogli ste mnogo, evo oni su upravo osvojili, čestitamo Slančan, 3000 dinara. Da kažemo kako ide biti. Čestitamo. Idemo u drugu rundu da vidimo da će biti 15. Vi se držite za ruke, a ja ću iza kao matičar. Jovana. Molim. Da li možemo zbog tih odnosa s javnošću da dobijemo jednu najavu od takmičarke? Zašto mora voditelj da nas uvodi u drugu rundu? Evo, sada će to da uradi takmičarka. Recite nešto za početak. Jedna najava stiže. Dobrodošli gledaoci i publiko u novi kviz Štopericu. Sada sam ja spremna da budem takmičar. Tako da, ajde da krenemo. Sviđa mi se. Hajde da krenemo. Jovana je sve rekla i krećemo sa kojim pitanjem? Najlakšim. I prvim. Može. Evo prvog pitanja za Jovana. Koja niška rock grupa nosi ime čuvara podzemlja iz grčke mitologije? Kerber. Kao i stopa reče ona Kerber. Tačan odgovor! Znate neku pesmu? Ne znam, sad ne pada mi ništa na pamet. Dobro. I ne mora, ovo je tačan odgovor, dovoljno nam je padalo na pamet, a vreme je za drugo pitanje. Evo drugog pitanja za Jovan. Kome, po narodnoj izreci, izgori kesa na venčanju? Kumu. Pa kako bi to onda zvučalo? Kad se izađe iz crkve, šta kažu? Kume, izgore ti kesa. Da. Biće da je ovo tačan odgovor! Kume, izgore ti kesa! Ako sam ja kum, na kraju ove druge runde, neka meni gori kese, ja ću davati vam. Tačan odgovor. Mi smo opet aktivirali štopericu. Jovana, odlična brzina, nećemo ništa da kvarimo. Idemo mi na treće pitanje. Jovana, ko je napisao pesmu Strašan lav? Imamo... Ja, može pomoć, jer nisam sigurna. Može. Evo može tvoja pomoć. Naravno da može. 20 sekundi je pripremljeno na štoperici. Mi ćemo sada da olakšamo ovo pitanje, a ja ću vam izgovoriti neke ponuđene odgovore. Duško Radović, Ljubivoje Ršumović ili Jovan Jovanović Zmaj. Bio jednom jedan lav. Kakav lav, strašan lav. I krenulo je vreme. Duško Radović, Ljubivoje Ršumović ili Jovan Jovanović Zmaj. Duško Radović. Da zaustavljamo? Da. Da. Ko je rekao jao? Što su rekli jao? Bio jednom jedan lav, kakav lav, strašan lav i strašan odgovor, tačan Duško Radović. Jovana. Molim. Evo ovako, 20 sekundi pred nama. Možete sada da kažete nešto pred ulazak u ovaj drugi deo druge runde i tri pitanja do kraja iste. Recite nešto još. Sada ćemo čuti koje pitanje. Sada ćemo četvrto pitanje. Tako je, iskoristili smo... jednu pomoć. Ostale su nam još... dve. Nadam se da neće trebati. Takođe, i mi sada krećemo na naredno pitanje. Raspoloženi i vedri. Jer šta, život je... život je lep. Molim lepo. Evo narednog pitanja. Kako se zvao vođa Indijanaca koji je pobedio Kastera kod Little Big Horna? Imate još dve pomoći. Dve pomoći su vam na raspolagu. Kako se zvao vođa Indijanaca koji je pobedio Kastera kod Little Big Horna? Mislim da ću da preskočem ovo pitanje. Dobro. Molim, lepo, odlučili ste se za pomoć. Preskačemo ovo pitanje. 20 sekundi je na štoperici. Da smo mogli da olakšavamo pitanje, dobili biste ponuđene odgovore koji su Geronimo, ludi konj ili bik koji sedi. A tačan odgovor je bik koji sedi. Ali ne bih pogodila nikad. Preskočili smo pitanje, ništa se nije dogodilo. 20 sekundi je na štoperici, a mi idemo na naredno pitanje. I život je... i dalje lep. Život je lep. I evo našeg petog pitanja u drugoj rundi. Gde se nalazi oko Oluje? Oko Oluje. Gde se nalazi?
oko Oluje. Oko? Oko Oluje. Olujno oko, oko Oluje. Oko Oluje. Oko Oluje. Recite stop. Da, zaustavim. Kažite. Da, može pomoć prijatelja. Ne, nema. Nema prijatelja, imamo još pomoć interneta. Da, pomoć interneta. Ja sam vas malo sada, Jovana, ubrzao zato što tiru, riru, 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 lilu, lilu, la, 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 opere, cgara, dgara, nula, nula, zvonilo bi, bio bi haos. Mi smo se odlučili za pomoć, ne mogu da kažem, ni u sekund do isteka. Znači, na kraju svih krajeva smo se odlučili da idemo u internet. Idemo. To ćemo i učiniti. Evo, izvolite tablet. Oko Oluje. Gde se nalazi oko Oluje? Mogu da kažem? Može, 3-4 sad. U centru snažnih ciklona, ako se misli na to oko Oluje. Tačan, savršen odgovor ste dali. Ponekad se zbunimo, a sve je vrlo jednostavno. Ništa, da mi pripremimo 20 sekundi, iskoristili ste ovu pomoć i da dođemo do jedne kakve situacije? Pa, nadam se do situacije gde je pitanje lakše jer nemam više pomoći. Ja se nadam. A ono što je nekome lako, drugome nije i obrnuto, tako da se nikad ne zna. Jedino što nam ostaje jeste da čujemo finalno pitanje i vidimo koliko je ono vama teško. Ja se nadam da ćemo dobiti tačan odgovor, a vi svakako iz našeg kviza odlazite sa sumom. Da li od 3000 dinara ili 13? Da. Želim vam ovo drugo. Finalno pitanje glasi. Kako se šifrovano zvala operacija saveznika koja je započeta sa danom D? Iskrcavanje u Normandiji. Ja ću aktivirati. Razmislite, imate 20 sekundi. Kako se šifrovano zvala operacija saveznika koja je započeta sa danom D? Pa dan D, operacija. Imate još 4 sekunde. I šta je vaš finalan odgovor? Operacija. Ako nije iskrcavanje u Normandiji ili dan D, onda nemam neki odgovor drugi. Tačan odgovor je operacija Overlord. Operacija Overlord je bila šifrovano ime za bitku u Normandiji. Da. Operacija Overlord vam je svakako donela 3000 dinara. Hvala. Hvala vam za učešće. Pogledajte, pogledajte da li je sve tu. Šta kaže podrška? Dođi, dođi kod vas. Ono što je najbitnije je u životu ljubav. Ko ima sreće u ljubavi? Nema. Možda na kocki. U kvizu. Volite se. Ajmo svi iz kviza. Hoćete u kviz? Moram da probam, moram da probam tako konspirativno da pitam takmičare. Možda će da pristane. Ali možda i neće. Dobar dan, da li želite da učestvujete u našem kvizu Štoperica? Hoćete? Nećete? Hoćete vi? Hoćemo. Pa kako ćete sa... Supruga će da čuva. Supruga će da čuva. Jel ovo tačno što kaže gospodin suprug? Da ćete vi da preuzmete. Moramo pitamo suprugu za dozvolu, je li tako? Da li gospodin ima dozvolu da bude naš učesnik? Kako on želi. Ne možemo da budemo. Znači, dobro, a šta kaže naslednik, jel može? Može, evo, noge rade. Ništa, svi su uslovi stečeni, kako se zovete? Lazare. Lazare, dobrodošli. Ništa, rekli ste kako želi, mi vam ukrado smo muža, ali kratko, po 3 pitanja po 10 sekundi. Evo ovako, dragi Lazare, zadatak za vas je da pitate ljude koji se ne plaše da pređu preko mosta.
nađemo neko. Da li ćemo da nađemo? Pa ovi mi deluju kao da nemaju straha, jel? Lazare, dok mi evo krećemo u prvu rundu, birajte vaše pomoćnike u prvoj rundi, da im postavimo pitanja. Recite, čime se bavite? Pa, po profesiji sam vozač. Vozač? Da. Dobro. Gospodine, jel možemo nešto da vas pitamo? Jednostavno, da pomognete ovom mladiću. Evo ovako. Moramo da pitamo ljude koji se ne plaše da pređu preko mosta. Vi nam delujete kao da se ne plašite, jel tako? Da pređete preko mosta. Znate da ima ljudi koji se plaše da pređu preko mosta? Ima i da... Se plaše i da se ne plaše. Evo jednog pitanja za vas da nam odgovorite. Lazar vam čita glasno i jasno ovo pitanje. Zbog čega padobranci nikad ne skaču iz aviona? Bez čega? A dobranci nikad ne bi skočili iz aviona. Bez? Bez padobranca. Pa tako je, hvala vam, tačan odgovor. Pomogli ste Lazaru. Pa sigurno. Pa nek smo živi i zdravi, jel tako? Uživajte u danu, doviđenja. Idemo. Zdravo, momci. Može jedno pitanje? Može. Da pomognete našem takmičaru Lazaru. Da li se vi plašite da pređete preko mosta? Ne. To je uslov. Tražimo ljude koji nemaju strah da pređu preko mosta. A evo jednog pitanja za vas. Morate pomognete Lazaru, on ima malo treme od kamere. Lazare, bez treme, polako, kroz pitanje. Koje su boje najčešće vojne uniforme kom... Vojske. Zelena. Vi, momci, nemate ni tremu, ni strah od mosta i pomno. Ste nam. Hvala vam mnogo. Nemate. Ste nišlije? Da. Nišlije, ne rekli. Hvala vam, prijatno. I sad kad bi našli još jednu osobu koja nema strah da pređe, možemo da vas pitamo nešto? Nas? Da. Možda. Evo, jako jednostavno. Jel nemate strah da pređete preko mosta? Nemam. E, tražimo ljude koji nemaju strah da pređu preko mosta. Jednostavno pitanje za vas. Lazare, kako? Kako se zove životinje koje prekuću? Žabe. Tako je. Hvala. Hvala vam. Uživajte. Pa, mi sad možda uživamo, ja čestitam. Lazare, 3000 dinara ste osvojili za garantovanu sumu. Da kažemo, supruga, 3000 smo zaradili, idemo u drugu rundu da vidimo da li će biti 15. Jel imamo dozvolu? Naravno. Hvala. Vreme je da otvorimo novi set pitanja za drugu rundu u našem kvizu, a sa nama je Lazar, spreman. Uvek. I možemo da krenemo. Može. Ništa nas ne sprečava da čujemo prvo pitanje, što će se i desiti evo upravo sada. Može. Lazare, u kojoj državi se nalazi letovalište Nesebar? Nesebar. Nesebar. Letovalište u kojoj državi? Imamo još 10 sekundi, a imamo i 3 pomoći. Možemo u svakom momentu možemo da zaustavimo. Može. Evo, imamo 20 sekundi, imamo 3 pomoći. Možemo da olakšamo ovo pitanje, da čujemo neke ponuđene odgovore. Može. Hoće. Evo ponuđenih odgovora. U kojoj državi se nalazi letovalište Nesebar? U Egiptu. Ili u Bugarskoj. U Egiptu ili u Bugarskoj? U Bugarskoj. Ne znam što vičeš. Šta ti je? Tako je. Tačan odgovor. U Bugarskoj neste bar 20 sekundi. Malo trema, nema veze. Trema ili ne? Nismo u Nesebaru. Ne možemo da se odmaramo, ali možemo da damo odgovor na naredno pitanje koje je drugo u drugoj rundi i upravo ćemo ga izgovoriti sada. Zagrejani smo kao ovaj motor koji se čuje u pozadini. Hvatamo gas i evo pitanja. Kojom biljkom se većinski hrani panda? Panda? Bambusom. Bambusom. Bambusom, da zaustavimo. Lazare, ovo je tačan odgovor. 20 sekundi smo spremili za treće pitanje i nema razloga da čekamo. Čujmo treće pitanje druge runde. Koji muzički instrument svira Vanessa May? Vanessa May. Koji muzički instrument svira? Imamo još dve vrste pomoći. Može pomoći. Naravno da može. 20 sekundi spremno. Može. Pomoć interneta. Pomoć interneta. Uzet ćemo predivni tablet koji otvara
virtualni svet. Kao kroz prozor. Ili što bi se u Nišu rekao, kroz pendžer. Mada to se više i ne koristi. Kroz ovaj pendžer interneta. Kako se zove? Vanessa May. Koji muzički instrument svira Vanessa May? Kada si spreman, reci, ja ću aktivirati štopericu. A ti možeš aktivirati svoju pomoć interneta. Možemo? Može. 3, 4 sad. Evo ga. Vanessa May. Da li ima možda neka slika? Šta drži žena? Koji instrument? Šta je to? Violina. Violina! Jao! Jao! Pogodim. Ovo je tačan odgovor. Da ostavimo mi Vanessu May, neka sedi sa nama. Vizu. Mogla bi. Da li ti znaš neku pesmu sa violinom? Pa, ne znam. Možda i znam, ali... Sigurno znaš. Ne znaš ono... Srce je moje, violina. A, znaš ko to peva? Toma. Valjda Toma. Lepa. Lukić! Lepo, Lukić. A, nećemo o violini. Nećemo. Vanessa May je tačan odgovor. Idemo mi dalje. Violina. Lazare, da. Četvrto pitanje pred nama. Koje dve cifre se jedino koriste u binarnom sistemu? Binarnom sistemu. Binarnom sistemu. Koje dve cifre se jedino koriste u binarnom sistemu? Vreme nam ide. Aha. Polako nam ide vreme ka nuli. 5, 4, 3, da zaustavim. Preskočit ćemo. Preskočit ćemo. Preskačemo pitanje. Ali, pre nego što pripremim 20 sekundi na štoperici, štoperica ti upravo pokazuje i odgovor na ovo pitanje koje smo preskočili. 0 i 1. Osjećam se kao učitelj. 0 i 1 su jedine dve cifre koje se koriste u binarnom sistemu, ali to nas ne zanima više, jer smo ovo pitanje preskočili. Nas zanima 20 sekundi. Zadavanje tačnog odgovora kod narednog pitanja, koje je i peto pitanje u drugoj rundi i predzadnje, pred kraj druge runde, koje ćeš ti zadati. Možemo. Evo petog pitanja. Koji svetski poznati slikar je uradio plakat za film Bitka na Neretvi? Bitka na Neretvi. 20 sekundi. Razmišljaj. Neću da se vrtim tu jer ne mogu da gledam. Ti daj odgovor. Kaži tamo, ja ne smijem da gledam. Kad čujem pip, ja ću ti kažem. Pip. Pablo Picasso! Prepošću dete, koliko se dere. Ovo je tvoja nagrada. Zaradio si zagarantovanu sumu, 3000 dinara. Trema. Nema veze. A dovoljno je za piće, lepo da se igra. Da. Hvala mnogo na učešću. Hvala, takođe. I hvala supruzi što ti je dozvolio. Suprugo, on ode na suprotno sna. Čoveče bre, supruga jo. Hvala što ste dozvolili da učestvuje. Izvali. Slušajte svoje supruge. Neći. I bit ćete u složnom braku. Mudrolijem. Toliko od nas za danas. Vidimo se uskoro, možda baš u vašem gradu, a štoperica meri vreme do našeg sledećeg susreta. Doviđenja.